Penzionera i predsjednikom pokreta Trećeg doba. Hvala. Hvala vam, gospodine Stošiću. Da li se još neko javlja za reč od članova odbora? Gospodin Đorđe Vukadinović, izvolite, gospodine Vukadinoviću. Zahvaljujem. Ovo je u suštini rutinska sednica koja je iz formalnih razloga treba da proći kroz ovaj odbor, jer je u suštini čitav smisao ovog zakona o izmenama dopunama zakona o budžetu jeste zapravo povećanje plata i niko razuman, ako nema baš neke teške i velike razloge, ne može biti protiv toga, dakle da se povećaju plate i posebno plate u kulturi, koje su inače među najnižima, dakle u javnom sektoru. To je ono što bih ja hteo prosto da sada sa ove sednice i na ovom odboru prosto kažemo. Iz različitih razloga, ili atraktivnosti medijske, ili, kako rekao, političke interesantnosti ili delikatnosti resora, ali u svakom slučaju sve druge oblasti su mnogo više u fokusu, od bezbednostnih resora, znači službi bezbednosti, do zdravstva i školstva. Prosto zbog svog značaja za državu i za sistem, pa na kraju i za vlast, ali i za građane, fokus je uvek na tim oblastima i kada se podižu, plus penzioneri, naravno zbog masovnosti, odnosno zbog velikog broja i udela u biračkom telu. A onda resor kulture tu realno ostaje u zapećku, ostaje skrajnut. I malo se priča o tome i nekako uvek bude na repu. Niti se vlast mnogo hvali time, niti često imaju baš previše razloga i čime da se hvale. Mislim da je dobro što toga puta povećanja, koje sam shvatio, je u rangu ili visini znači svih drugih oblasti ili blizu toga, tako da to jeste nešto što je za pohvalu, ali bih samo podsjetio, a molim i predstavnika Ministarstva financija i predstavnika Ministarstva kulture da prosto kratko to prokomentarišu, da je startna osnova primanja u kulturi realno niža, pogotovo kada pogledate obrazovni nivo zaposlenih u resoru kulture. Dakle, tako kad pogledate, startna osnova je niža i na 10% na tu sumu ili na prosek na primanja u kulturi nije isto kao 10% recimo povećanja u nekim drugim oblastima. Prosto dobro je što sada bar nije, kako rekao, oštećen, što zaposleni u kulturi neće biti oštećeni, ali bi bilo dobro da se vidi da li postoji mogućnost da se neki način nadoknadi to realno zaostajanje koje je primanjima koje ljudi u ovoj oblasti imaju, realno imaju, kažem, pogotovo s obzirom na nivo stručnosti i obrazovanja. Da ne govorimo o drugim sistemskim problemima u kulturi, nije ovo sada prilika za to i na potrebu na taj način produžujemo ovu sednicu. S tim što bih ja onda i predstavnika ili predstavnicu Ministarstva financija pitao prosto da prokomentariše, naravno da je rebalans dobar, pogotovo kada je posledica njegova ili razlog rebalansa povećanje plata. I meni je jasno da to ima taj jedan marketinški propagandni efekat, naravno, sa stanovišta vlasti i vladajuće koalicije. Ali pitam vas vrlo konkretno, šta je glavni po vama, ili to će nam reći i na ovoj plenarnoj sednici, faktor toga, da li je budžet loše planiran, što naravno nikada neće reći predstavnici vlade, ili su se pojavili ti neki neočekivani prihodi, vanredni prihodi koji se nisu mogli predvideti. Drugim rečima, šta je to što je uzrokovalo sada ovo povećanje prihoda, kaže se i tako je objavljeno, zato što su kao veći i mogućnosti sada su takve, ali kako se nije znalo da će na početku godina će biti, ili se možda upravo računalo na taj predizborni i marketinški efekat, kako, ne znam, nekoliko meseci pred izbore, sada su zaposleni u javnom sektoru da imaju povećanje plate. Dakle, da li su neki realni sistemski razlozi generisali ovo povećanje ili je to neki način bilo malo kalkulisano od početka kao prostor za tu vrstu očigledno dobrog političkog i marketinškog poena. Ali pre svega me zanima ovaj položaj zaposlenih u kulturi i da li se tu može računati, na, kažem, uz pohvalu toga što sada bar nisu hendikepirani ti zaposleni u ovom sektoru, da li mogu računati bez ova što nisu, niti mogu da blokiraju državu i ako blokiraju, niko se neće previše potresti, kao kada štrajkuju neke druge službe i neke druge resori. Hvala. Hvala gospodine Vukadinoviću. Da li se još neko javlja za reč? Članovi odbora,
više nema, nemam na spisku, ali imamo poslanika Marijana Rističevića, koji traži reč. Izvolite, gospodine Rističević. Dame i gospodo, vaš razdeo je, koliko vidim, negde 14 milijardi 788 miliona. Pošto ja baš nisam stručnjak za ovu oblast, vidim da razvoj sistema u oblasti javnog informisanja nadzor nad sprovođenjem zakona 26 miliona 307 hiljada. Znači, nadzor nad sprovođenjem zakona. Zakoni koji mene interesuju su zakoni o elektronskim medijima i zakon o potvrđivanju konvencije o prekograničnim televizijama. Ukoliko se odvaja novac, za sprovođenje nadzora nad sprovođenjem zakona, onda se svakako nadzor vrši i na sprovođenju ova dva zakona. Naime, javnosti je poznato je da je nedavno čak u emisiji Jugoslav Ćosić priznao da ne reemituje program, a zakon o elektronskim medijima, to vi svakako znate, predstavnici ministarstva, kaže da REM, a sami tim i država, nezavisno regulatorno telo, nije nadležno za takozvane prekogranične televizije. Ali to je uređeno zakonima. Znači, onaj koji ima pravo da vrši nadzor nad sprovođenjem zakona, on treba i da utvrdi da li televizije, a radi se oko 20, po meni, lažnih prekograničnih kanala, reemituju program ili ga emituju iz Srbije. Reemitovanje u smislu zakona o elektronskim medijima i zakona o potvrđivanju konvencije o elektronskim medijima, identično to tumače, reemitovanje istovremeno preuzimanje neizmenjenog programa bez prekrajanja, umetanja itd. Ja uporno postavljam ta pitanja zato što da bi se nešto reemitovalo u Srbiji mora da bude negde emitovano. A po samoj izjavi Jugoslava Ćosića, program se proizvodi ovde, pa se šalje u Luksemburg, iz Luksemburga ide u Ljubljanu, pa se odande kao reemituje. On se ne reemituje. Nema reemitovanja bez emitovanja. Recimo, fudbalska utakmica koja je prenošena preko lažne prekogranične televizije, koja je nekoliko puta prekršila zakon. Ta lažna prekogranična televizija, po meni, zove se Nova S. Nije registrovano u Srbiji. Ne pokriva celo tržište. Prenosi jedan od najvažnijih događaja na listi najvažnijih događaja fudbalsku utakmicu reprezentacije u fudbalu. Prenosi suprotno zakonu. Ko vrši nadzor na sprovođenje zakona? Ovdje piše da se izdvajaju sredstva za to. Nema pravo da je prenosi, prenosi. Numerisanje kanala je pogrešno urađeno, protivzakonito. Ko vrši nadzor nad sprovođenjem zakona? Valjda ovaj za koga se izdvajaju sredstva. Sad vas ja pitam, ukoliko oni nisu imali prava za prenos događaja u Ljubljani, u Sloveniji i u Luksemburgu, šta su onda remitovali ovde prenoseći utakmicu fudbalske reprezentacije? Kako je to remitovanje bez početnog emitovanja? Kad postavimo pitanje, mi dobijemo odgovor preko Ministarstva kulture, dobijemo odgovor koji je dala Adria News i United Media. Mi pitamo vas, ne pitamo mi Jugoslava Ćosića i Šolaka šta rade. Ovde striktno piše da se ovde radi o sprovođenju nadzora nad sprovođenjem zakona. Medijski zakon. Ova dva zakona spadaju u to. To je moja zamerka. Morate jednom da utvrdite. Mogu da emituju šta god hoće. Što im je volja, mogu da emituju. Znači, oni izbjegavaju plaćanje REM-u, RATEL-u, svih naknada, Sokoju i tako dalje, zato što su navodno prekogranične televizije. Svi znamo da nisu. Ne možemo u ime takve slobode medija, rad na crno ugrožava one medije koji su regularni. Ako ovde se izdvajaju sredstva za nadzor, onda, molim, lepo izvršite nadzor. Ništa nije sporno, ako treba i više sredstava, uzmite. Zato što će to doprineti stabilizaciji medijskog tržišta. Neće biti rada na crno, neće biti nelegalnim reklamama ugroženi mediji koji plaćaju sve Sokoju, RATEL-u, REM-u i tako dalje, od onih koji ništa ne plaćaju. Biće u jednakom položaju. To je treba i Komisija za zaštitu konkurencije da se uključi. Idemo dalje. U 14 milijardi 788 miliona
4 milijarde plus 608 miliona za projektno finansiranje javnih servisa ide javnim servisima. Od toga RTS-u verovatno 3,5 milijarde, 3,1 od ovog projektnog finansiranja ne znam koliko. E sad, to je javni servis. Ako je javni servis na pitanje kakvi su poslovni odnosi između njega i Direct Media, ja dobijem odgovor Bujoševića da je to poslovna tajna. Da je njihov ugovor poslovna tajna. Javni servis sa poslovnim tajnama. Kako to može da bude? Nemojte mi dajete ova sredstva. Jeste da se dela odlukom vlade, ali vi na vladi zastupate ministarstvo, kažete nema ovih para dok javni servis ne bude potpuno javan, da se znaju koliko su plate, bonusi, troškovi i tako dalje, koliki su ugovori sa Direct Medijom, o prenosu, ne znam, košarkaških utakmica i tako dalje, i nema poslovnih tajni. Kako može narodni poslanik koji odgovori, jeste, sklopili smo ugovor sa Direct Medijom, ali detalji iz ugovora su poslovna tajna. Kakav je to onda javni servis? Onda i mi kao skupština uzmemo sve što radimo, pa je tajno i tako dalje. Nisu mala sredstva koja on dobija, to je ukupno 4 milijardi 608 miliona, gospodo, to je preko 30% vašeg ukupnog budžeta. Od toga na RTS otpada 25% ukupnog vašeg budžeta. Dajte to mladi stvaralci, dajte kulturno-umetničkim društvima, dajte bre za, dajte za nešto što doprinosi, damo za RTS, ne znamo kako on pare troši. Njegovo trošenje para poslovna tajna, to je ono što sam imao da kažem. Morate da obratite pažnju posebno na ove, po meni, piratske, lažne, prekogranične televizije, kad već postoji ovdje institut nadzora, to tako piše, 26 miliona 307 hiljada nad sprovođenjem zakona. Zakon o elektronskim medijima i zakon o potvrđivanju konvencije o prekograničnim televizijama je jasan. Zakon je prekršen, dolazi do zloupotreba, neko treba da izvrši, dogovorite se sa REM-om. REM ima takođe pravo da angažuje strana i domaća pravna i fizička lica za svoj rad. Lepo uzmete, nasnimite, oni tvrde da emituju tamo program, lepo uzmete, nasnimite dva programa i gotova stvar. Ima reemitovanja, nema reemitovanja. To što oni emituju program, ova dva kanala koja se bave informativnim programom, što emituju program protiv političkih strana koji su vladajući, apsolutno me ne interesuje. Mogu da emituju što god hoće, ali moraju da ozakone svoj rad i moraju da budu domaći kanali, moraju makar da budu ravnopravni sa prekograničnim. Ne mogu oni koji ništa ne plaćaju da ugrožavaju emitovanje reklama, da uzimaju prihod onima koji sve plaćaju. Za mene je to nezamislivo i mislim da je država ta koja to treba da uradi, naravno sa regulatornim telom, ali ovde se striktno govori o nadzoru nad sprovođenjem zakona. Ja tražim da se izvrši nadzor nad sprovođenjem ova dva zakona. Novca ako treba da 26 miliona 307 hiljada, ako treba i više da izdvojite da zaštite domaće medije, ja sam za to. Hvala. Hvala gospodine Rističeviću. Da li se još neko javlja za reč? Nemamo više prijavljenih i pre nešto zaključim raspravu, ja bih samo rekao da je zadovoljstvo biti danas na ovom odboru kada se radi o većem izdavanju, izdvajanju za kulturu, posebno jer slažem se sa svima koji su rekli da je za kulturu uvek malo i da je kultura otprilike delatnost koliko para, toliko muzike. Daj Bože da budemo još bogatiji i da privreda još bolje radi i da vlada i ministarstva u sledećim godinama u svom rebalansu uvek imaju povećanje posebno za kulturu. Teško je reći i ne mogu da se složim da je ovo marketinško povećanje. Do izbora ima više od pola godine i sigurno da to nije, već je ovo rezultat izuzetno dobrog rada i vlade i ministarstva i mi sada možemo da imamo to zadovoljstvo da povećamo koliko toliko, ali da povećamo svim radnicima u kulturi, a i naravno u informisanju i plate i da ta izdavanja budu veća i samim tim i mi koji u ovom odboru smo skloni da apsorbujemo kulturu i da se bavimo informisanjem, imamo to zadovoljstvo da stvari idu na bolje. To je od izuzetne važnosti i to jeste prava vest. Zaključujem raspravu. Predlažem da odbor predloži Odboru za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava da prihvati
U načelu predlog zakona o izmenama dopuna zakona o budžetu Republike Srbije iz 2019. godine, razdeo 29. Ministarstvo kulture i informisanja. Stavljam na glasanje ovaj predlog, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje, za je glasalo 9 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao jedan član odbora. Zaključujem glasanje, konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio predlog. Za izvestioca odbora, na sednici odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava predlažem, po starom i dobrom običaju sebe, da mi drugi ne bi predlagali, pošto je to neka praksa, ako imali neke drugi predloge. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za je glasalo 7, nije glasalo... Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv niko, uzdržani niko, dva poslanika se nisu izjasnila. Dobro, nema veze. Zaključujem glasanje, konstatujem da je odbor većinom odredio izvestioca odbora na sednici odbora za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Bili smo ekspeditivni, iako smo kasnije počeli, ali evo zaključujem ovu sednicu i zahvaljujem se pre svega.